naših inženjera, predvođena magistrom Jovanom Nikolićem, osmislila je takozvani Q-sistem gradnje posle 7 godina istraživanja, koji je 2010. godine dobio jednu od najpoznatijih nagrada u svetu građevine na globalnom nivou. Sistem je nagrađen kao jedan od najboljih projekata ekološke, energetski efikasne gradnje u Evropi. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Rešat. Dobro jutro, Bogdan Saš. Možete nam reći šta donosi novo zapravo taj Q-sistem i zbog čega je zaslužio ovo zaista prestižno priznanje u Evropi? Pa evo ovako, ovo je zaista nov sistem. Znači, potpuno je različit sistem gradnje od dosadašnjih modela prefabrikovanih elemenata. Naime, ovde se kompletno kontra gradi. Znate kako je skereti sistem? Svi ovaj sistem poistovećuju sa montažnim sistemom. Ne, tu uopšte nije montažni sistem. Ovo je skeletni sistem, takozvani. Znači, normalna gradnja u pitanju. Ali je potpuno obrnutim redosledom. Mi prvo postavljamo zidove, tavanice, unutrašnje zidove, sa sve prozorima, vratima, sve kompletno, i tek onda zalivamo sve tu jednu celinu. Ali ti elementi su prefabrikovani i oni se proizvode na nekom drugom mestu, odnosno u našoj fabrici. I sad fabriku koju gradimo u Golubincima. Tu gde se proizvode, tu se postavlja unutrašnja izolacija, koja je minimum 15 cm debela, i mi smo jedini na svetu koji možemo da menjamo tu debljinu izolacije i da stavljamo koju god želimo vrstu. Vi ste jedini na svetu, ali i najbolji na svetu. Pa, da vam kažem, mi smo dugo mislili da smo najbolji u Evropi, jer su nam to potvrdili. Sada sve više i više shvatamo da smo najbolji na svetu. Nijedna kompanija, jer naš tim radi stalno istraživanje i putem interneta i putem drugih normalnih kanala, nijedna kompanija nema ovakvo rešenje. Naime, naš objekat, naša gradnja, naš sistem je toliko dobar da nijedan milimetar, ni santimetar tog objekta ne postoji da nije pokriveni termoizolacijom i da nije energetski zaštićen. To je naš glavni uspeh. Sa time smo postigli jedan, da kažemo, vekovni problem, a to je znojenje betona. Zbog različitih temperatura, minusnih spolja, unutrašnjih toplih ili kontra, stvara se kondenzacija. I stvara se vlaga. Vlaga, buđ, neprijatni mirisi, betoni propadaju, uopšte. To kod nas više nema. Mi smo to sprečili potpuno. Vi ste 2010. godine završili sa istraživanjem. Čekali ste 3 godine da biste nam sve ovo rekli. Da vam kažem nešto, moralo je tako da bude. Jednostavno smo sistem sada ispitali, mi smo napravili jednu mini liniju, mini test fabriku za proizvodnju tih elemenata. Napravili smo i prvi objekat sa ovim sistemom. Iako smo imali 100% verovanja da će uspeti sve to, sada smo 100% sigurni da smo taj objekat napravili bez jedne jedine greške. I taj objekat, kad smo ga snimili termalnim kamerama, je fantastičan. Nova tehnologija gradnje Q-sistem je srpski patent. Koliko će ova tehnologija poboljšati ugled Srbije i naših građevinara u svetu? Mi pravimo takozvani srpski brend. Nekada je stara Jugoslavija, gde je Srbija bila jedna republika, bila je poznata kao građevinski jaka zemlja. Mi to sad želimo da vratimo na noge, ali Srbiji. I mi sa ovim Q-sistemom smo zaista na putu da napravimo jedan srpski brend. To znači da u tom brendu postoje srpske firme koje će biti sa nama u bordu i sa nama će nastupati i kod nas na našem tržištu i na tržištima inostranstva. To je jedan ogroman kapital koji mi sad imamo, odnosno ogromna mogućnost koju možemo da povučemo iz Srbije. Sa tim, verujte, i BDP zemlje se povećava i to jako dobro. Ova priča je zaista fantastična, ali trenutna situacija u Srbiji i srpskom građevinarstvu uopšte nije zadovoljavajuća. Zapravo i sama gradnja je problematična kada su domaćinstva u pitanju, jer potrošnja električne energije je 3 puta veća nego u EU. Šta je zapravo uzrok svega toga i da li postoji način da se tako nešto promeni kod nas upravo uz pomoć tih Q-sistema? Sad ne znači da će ljudi rušiti kuće i praviti nove kuće sa Q-sistemom. Da li postoji mogućnost da se kuće update-uju, da tako nekako, da se preprave, da se nekako tim Q-sistemom pomogne tim ljudima koji već imaju izgrađene objekte? Da vam kažem nešto. Prvo, naš narod nije dovoljno edukovan. Da? Nije se ni država potrudila da malo edukuje narod. Šta znači izolacija i šta znači graditi kuću sa dobrom izolacijom? Sve te kuće koje se danas grade, grade se zbog slabijeg, jel, maternog stanja. I one se grade jeftino.
Zato kažu mnogi nama, kažu, a pa vi gradite od 500 evra, pa možemo da sagradimo za 300, 350. A onda ide, što sam čuo jednom prilikom, jedan dobar što kaže, gradite kuću jeftino, a onda dođete kod nas da podignete kredit za grejanje. Da, da. Sagrade jeftino, a onda je katastrofa koliko dođe troškovi za grejanje. Malo pre ste pomenuli kao neće niko da ruši kuću. Ne, nije tačno. Ispitivali smo tržište, hoće da ruše kuću, ali mi imamo jedan štos, da kaže, u marketinški koji bi uradili na dobrobit kupca, to je, mi hoćemo kuću da pošaljemo recimo ili na more ili već gde kad gradimo kuću, 30 dana, o našem trošku. I preko, lepo. Jeste, ali preko interneta da gleda šta mu radimo na placu. I kompletno mu kuću zamenimo. Za 30 dana ili 20 dana, zavisi od veličine kuće, on lepo dođe sa ključem u rupu, u novu kuću su se. Sjajno, onda ćemo razmeniti telefon. Da, to može. ljudi nisu svesni šta je izolacija i oni nisu svesni zašto je tolika potrošnja. Gubici energije su ogromni, ali kada gledate na globalnom nivou, ušteda za zemlju, manje uvoz energenata, manje proizvodnje, trošenje uglja, manje CO2 u vazduhu, sve to jedno drugo povlači. Mi smo sada u tome prvi na svetu, bukvalno mogu da kažem da smo prvi na svetu. Naime, evo ovako, u Evropi do 2050. godine mora svako domaćinstvo da smanji za 80% potrošnje energije. Dobre. A mi smo to već sad uradili. Hvala vam puno na gostovanju u našem jutarnjem programu. Kada moju kuću budete videli, mi ćemo to snimiti i prikazati u našem jutarnjem programu. Biće mi drago. I ja ću se predlužiti tom, druženju. Hvala. Hvala na gostovanju. Bile su ovo korisne priče za sve.